Brate, što nisu zvali? Komponatoru. Što treba, niko zove, ko ne zove, da je bilo 24/7. Dobar dan svima još jedan put. Evo smo na početku jedne lepe akcije koju Dom kulture organizuje već drugu godinu za redom, ako se ne varam. Ja moram da najavim sveopštu akciju podele dečijih paketića, koja će ne samo preko Doma kulture, već i preko predškolske i preko seoskih mesnih zajednica biti vrlo masovna ove godine. Mi ne priređujemo glamurozne skupe koncerte, nemamo efektne vatromete za novu godinu. Odričemo se toga, ali se trudimo da pomognemo onima koji je pomoć najpotrebnija, nažalost ima i bolesne dece koje treba pomoći finansijski u lečenju, a ima, hvala Bogu, i dece kojima želimo da uručimo paketiće. Ova akcija gde je više od 1200 čak naših mališana svojom rukom, zahvaljujući svoje kreativnosti, napravilo neke čestitke i dostavilo Domu kulture, dobit će od ovih deda mrazeva koji stoje iza nas paketiće na kućnu adresu. Lepa akcija, napravit ćemo, ja se nadam, izložbu svih tih čestitki i vidjeti šta su to naša deca poželela i sama sebi i svojim porodicama i jednim drugima crtajući te čestitke. Ono što i mi želimo, to je dobro zdravlje, porodičnu sreću i da uživaju u svom gradu koji je najlepši grad u Srbiji. Hvala vam. Paketić na Bali. Mi smo na konkursu dobili 1360 čestitki i svaka od čestitki koja je pristigla kod nas je izložena na ovim našim panoima i svaka čestitka bit će nagrađena. Kako za decu iz osnovnih škola, tako i decu od uzrasta od 3 do 6 godina, znači decu iz vrtića. Ovde su pristigle čestitke dece kako iz grada, tako i iz seoskih sredina, a naši kolege će se potruditi da dođu do svakog deteta na kućnu adresu i da svakom detetu lično uruče ovaj poklon paketić. Pobednička čestitka je ujedno i oficijalna čestitka Doma kulture. Ove godine to je čestitka Anje Pešić, učenice drugog razreda osnovne škole Vuk Karadžić, a u kategoriji od 3 do 6 godina pobednička čestitka je čestitka Minje Marković, koja ima 6 godina iz vrtića Crvenkapa. Naše zadovoljstvo što su ovoliki broj čestitki pristigle na adresu Doma kulture, što su deca uživali u našem konkursu, jer su se svi potrudili da nacrtaju, napišu bar po nešto. Čestitke su stvarno izvanredne i teška je odluka bila i žirija da dođemo do najbolje, odnosno pobedničke čestitke. Svi su učesnici, svi su pobednici, srećno deci i deda Mrazić će sada poći putem njihovih adresa da im uruče njihov poklon paketić. Stvarno krećemo. Yo,